U školi su bili veliki radovi tokom raspusta, jedan veliki projekat digitalnih, da kažem, informatičkih pismenosti je kod nas u školi. Naša škola je jedina gde Ministarstvo trgovine i telekomunikacije je organizovalo instalaciju jednog sistema, onog projekta Povezane škole, ali ja to o tom potom ne bi za sada, radovi su u toku, kad to bude završeno doćete, vidjet ćete, snimit ćete. Mislim da ćemo biti jedna od škola u Srbiji koja je najpromljenija internetom i kvalitetom interneta, bilo da je to žičanim putem, bilo da je to wireless putem, znači to su ogromna sredstva uložena i radovi su bili tokom leta od firmi iz Beograda, tu radnici su provodili po ceo dan. Kad bi vam rekao da je samo 4 km kabla ugrađeno u školu i da vam ne pričam o drugoj opremi koja je od svjetskih renomiranih proizvođača, ali opet ponavljam, o tom potom, to ćete doći i snimiti kada bude sve završeno. Mi smo imali i bili prinuđeni da još jedan kabinet formiramo za CNC, gde smo prebacili jednu glodalicu u tu drugu učionicu, gde nam je lokalna samouprava izašla u susret i obezbedila značajna sredstva da je opremimo sa računarima i multimedijalnom opremom. Ta nabavka je u toku, tako da pratimo trendove, trudimo se da naši učenici imaju najsavremeniju opremu. Ne mogu da kažem da smo najbolji, ali opet da kažem, trudimo se da budemo među prvima.